pouke Pajsija Hilandarca iz knjige Na božanskoj straži. Ovaj deo naziva se duhovno nastrojenje. Cilj monaha, a i svakog hrišćanina, tako je visok da se bez Božje pomoći ne može dostići. Ne smatraj da svojom snagom možeš postići uspeh na duhovnom planu, već samo velikom milošću Božjom. Možemo iščitati sve knjige, upiti sve znanje, ali ako nas Bog ne umudri, ne možemo postati mudri. Pobeda nad strastima, rđavim navikama, nad svim onim što je negativno u nama, ne pripada nama, već isključivo Gospodu. A naše je da se beskompromisno trudimo na putu dobra, neprestano vapijući Bogu da se useli u nas i da u nama i kroz nas ratujući pobeđuje naše strasti, naše poroke, naše rđave navike. Naše je samo da se spremno uhvatimo u koštac sa problemima, uvek se predajući volji Božjoj i govoreći: Gospode, ja hoću da budem istinski sluga Tvoj, kakvog me želiš, ali bez Tvoje pomoći meni je to nemoguće ostvariti. Eto kako Bog postupa. On dela kroz čoveka i postiže uspehe, a onda ih još pripisuje čoveku. Naše je da se borimo, a svaka pobeda je Božja. Borba sa demonima, sa strastima, prohtevima, jezđavim navikama, odnosno pobeda nad svim tim, nije svojstvena nama truležnima, nego Gospodu. Ali naše je da se borimo, da se grčevito borimo do krvi. Bog nam nije dao moć da sami iskorenimo strasti, ali nam je dao moć da se za to borimo. Ako se mi trudimo, Gospod će učiniti ono što je potrebno za naše spasenje. Svakog momenta treba da se pitamo da li je po Bogu ovo što radim, odnosno nešto tananije. Ovo što radim može da bude dobro, ali da li je to ono najpreče što treba da uradim? Da li to Bog od mene traži i da li mi je to na spasenje? I šta bi mi Bog da se ovoga momenta ovde nađe rekao na to? Sve to čovjek ne može ako sebe neprestano ne podgreva i ne prisiljava svoje okamenjeno srce na saučestvovanje u rečima molitve. Nalazeći se u duhovno bolesnoj sredini, čovjek koji nije pravilno usmeren i ne bdi neprestano nad sobom, može da upadne u velike nevolje, da izgubi mir, a samim tim i molitvu i svoje spasenje. Svaki naš korak mora da bude prožet neprestanim stremljenjem ka Bogu, kroz molitvu, kroz posvećivanje svih naših osjećaja Bogu kao jedinome predmetu naše ljubavi. Samo u jednoj takvoj neprestanoj težnji uspećemo da opet uz pomoć Božju iz ovog sveta koji u zlu leži, kako kaže apostol, izađemo kao pobednici. Čovek kao Bogom stvoreno biće, čija je duša od Boga, samo u Bogu i nalazi svoj mir. Ta u Bogu je mir duši moje. Na drugom mestu kaže se: silu moju u tebi ću sačuvati. Čovek kao onaj koji je primio silu od Boga, to jest primio razumnu dušu, ima sve uslove za spasenje. Ostaje mu samo da prihvati saradnju sa Bogom, sa Božjom blagodaću. Dakle, tu silu sačuvat će isključivo u Bogu kroz neprestanu težnju da bude u njemu. Čovek bez Boga nije ličnost. Pitanje uopšte šta je to? Ukoliko želi da bude zaista veliki, to može da ostvari jedino u zajednici sa Bogom. Sve dok čovek traži leka, nalazit će ga. U Bogu će uvek naći lek, jer je Bog sve lek, kako to kaže naš sveti Ava Justin. Sve dok kucamo na vrata milosrđa Božijeg, Bog će nam otvarati. Praštajte, braće i sestre, nam grešnim jednim drugima, da se u miru pomolimo i da naša molitva bude Bogu ugodna. Ja ti, Bože, sjati krepki, sjati besmetni, pomi. Treći veliki je Gospod naš i velika je moć njegova i poznanje njegovog nema broja.
Veliki je Gospod naš i velika je moć njegova i poznanje njegovog nema broja. Hvalite Gospode, dobar psalam, Bogu našemu mila će biti hvala. Veliki je Gospod naš i velika je moć njegova i poznanja njegovom nema broja. Veliki je Gospod naš i velika je moć njegova i poznanja njegovom nema broja. Čitanje iz dela svetih apostola i iz poslanice Rimljanima svetog apostola Pavla. U dane one podiže carin od ruke da muči neke od crkve i pogubi Jakova brata Jovanog mačem i videvši da je to po volji judejcima, nastojaše da uhvati Petra, a bejah u dani besplatnih hlebova, njega i uhvati baci u tamnicu i predade ga četiri stražarima da početi vojnika, da ga čuvaju na Merojice, da ga posle pase izvedu pred narod. Petra dakle čuvah u tamnici, a crkva se usrno molja se za njega Bogu, a kada sede i rod da ga izvede, te noći spava se Petar, između dvojice vojnika okovan u dvoje verige i stražari se vratima čuvah u tamnicu. I gle, anđeo gospodin se pojavi i svetost obraća prostoriju i kucnom si Petra u rebra probudi ga govoreći. Ustani brzo i spadoše mu verige s ruku i anđeo mu reče, opaši se i obuj obuću svoju i učini tako. I reče mu, obuci haljinu svoju pa hajde za mnom. I izašavši izađe za njim i ne znadjaše da je stvarno to što anđeo činjaše, nego mišljaše da gleda viđenje. A kada prođoše prvu stražu i drugu, dođoše vratima gvozdenim koja vode u grad, ona im se sama otvoriše, izašavši prođoše jednu ulicu i anđe odmah ostupi od njega. I kada dođe Petar sebi reče, sada zaista znam da Gospod posla anđela svojega da me izbavi iz ruku i rodovi i od svega što je očekivao narod judejski. Braćo, znamo da onima koji ljube Boga sve pomaže na dobro, njima koji su pozvani po nameri, jer koje unapred pozna unapred i odredi da budu saobrazni liku sina njegova, da on bude prvorođeni među mnogom braćom. A koje unapred odredi, one i prizva, a koje prizva, one i opravda, a koje opravda, one i proslavi. Šta ćemo dakle reći na ovo? Ako je Bog s nama, ko će protiv nas? On koji svoga sina ne poštedi, nego ga predade za sve nas, kako da nas s njim sve ne daruje? Ko će optužiti za brane Božije? Ko je onaj koji opravdava? Ko će osuditi? Hristos je onaj koji umre pa još i vaskrse, koji je s desne strane Bogu i koji posjeduje za nas. Ko će nas rastaviti od ljubava i Hristove? Žalost ili teskoba ili gonjenja ili glad ili golotinja ili opasnost ili mač. Kao što je napisano, radi tebe nas ubijaju vazdan, smatraju nas ovcama za klanje, ali u svemu ovome pobeđuje kroz onoga koji nas je zavoleo. Jer sam uveren da nas ni smrt, ni život, ni anđeli, ni poglavarstva, ni sile, ni sadašnjost, ni budućnost, ni visina, ni dubina, niti kakva druga tvar neće moći odvojiti od ljubavi Božije, koja je u Hristu Isusu, Gospodu našem. I duhovi tvojemu. Aleluja, aleluja, aleluja. Aleluja, aleluja, aleluja. Opomeni se sabora tvoga kojeg si stekao od početka. Aleluja, aleluja, aleluja. A Bog je car naš pre vekova, učini spasenje posre zemlje. Aleluja. Aleluja, aleluja.
vapiše pravnici, gospodi uslišao svi nevolja njihove izbavi. Aliluja, aliluja, aliluja. Mnoge su nevolje pravnici, od svih njih izbavit će gospod. Aliluja, aliluja, aliluja. I duhovi tvojemu od Jana i Luki Svjetog Evangelja čitanje. Slava tebje, Gospodi, slava tebje. Pazimo, reče Gospod onim judejcima koji su kojemu poverovašem, ako vi ostanete u nauci mojoj, zaista ste moji učenici i poznaćete istinu i istina će vas osloboditi. Odgovoriše mu, mi smo seme Avraamovo i nikad nikom nismo robovali, kako ti govoriš, postaćete slobodni. Isus im odgovori, zaista, zaista vam kažem da svaki koji čini greh, rob je grehu, a rob ne ostaje u kući vavek, sin ostaje vavek. Ako vas dakle sin oslobodi, zaista ćete biti slobodnim. Znam da ste seme Avraamovo, ali tražite da me ubijete, jer moja reč nema mesta u vama. Ja govorim što sam video od oca svojega, a vi dakle činite što ste videli od oca vašega. Odgovoriše i rekoše mu, otac naš je Avraam. Isus im reče, da ste deca Avraamova, činili biste dela Avraamova, a sada tražite da ubijete mene, čoveka koji sam vam kazao istinu, koju čuh od Boga. To Avraam nije činio. Vi činite dela oca svojega. Tada mu rekoše, mi nismo rođeni od bluda, jednog oca imamo Boga. A Isus im reče, kada bi Bog bio otac vaš, ljubili biste mene, jer ja od Boga izađoh i dođoh. Reče Gospod svojim učenicima, pazite, dignuće ljudi na vas ruke svoje i gonit će vas i predavati u sinagogi i tamnice. Vodit će vas pred carove i namesnike zbog imena mojega, a to će vam se dogoditi za svedočanstvo. Stavite dakle u srca svoje da ne smišljate unapred kako ćete odgovarati, jer ja ću vam dati rečitost i mudrost koje se neće moći suprotstaviti ni odgovoriti svi vaši protivnici, a predavat će vas i roditelji, i braća, i rođaci, i prijatelji, i pobit će neke od vas, i svi će vas obrnuti zbog imena mojega, ni dlaka s glave vaše neće propasti, trpljenje svojim spašavate duše svoje. Slava tebje, Gospodi, slava tebje. Ime Otca i Sine i Svetoga Duha, braći i sestre, čuli smo pouke 20 grandaca, čuli smo dva evanđelja, jedno iz dela apostolskih i jednu poslanicu. I u ovom prvom evanđelju Gospod kaže judejcima, ako poverujete, ako ostanete u veri, znači sa mnom, onda ću vas osloboditi, bit ćete slobodni. A judejci su bili jako gorni. Oni su mislili da samo zato što su seme Avraamovo, pošto je Bog obećao Avraamu da će u semenu njegovo, što kaže da se namnoži svet, oni su mislili samo ako su seme Avraamovo, da će biti spašen. I onda oni njemu odgovaraju drsko, kažu, kako ti nas možeš da oslobodiš? Mi smo seme Avraamovo, znači, mi nikad nikom nismo, kaže, robovali. A Gospod kaže, zaista vam kažem, ko greši, rob je grehu. Eto, to je ta istina naša. Mi smo svi porobljeni na zemlji,
Znači, jedini ko može da nas oslobodi greha, to je Gospod. Jedini ko može da skine breme naših grehova, to je Gospod. Kroz svetu tajnu ispovesti, kroz pokajanje. Jedini ko može da nas, što kaže, resetuje otporno na fabričke vrednosti, to je Gospod. Kada se pričestimo, kada se pripremimo, kada se istinski, što kaže očiste, srca naše i duše naše, pa kad se tako pričestimo, onda smo mi svetlimo, kaže, 16 puta jače od sunca, duhovno svetlošće. I onda nijedan taj demončić koji nas napada svakodnevno ne sme ni da gleda u našem pravcu, a kamoli da nas napada. Međutim, ne zgodi što to danas se jako brzo istekne iz nas, te baterije se brzo isprazne, jer smo mi danas natkovani informacija. Znači, naše bake su uživale mnogo milnije, pa ih je držalo pričeće po 3 meseca, po 6 meseci, nekada i po godinu dana. Ali danas, što je čovjek primi za 2 nedelje informacije kao naše bake za ceo život. I svaka ta informacija prođe i kroz srce, prođe i kroz um, i tako što i ne želeći mi se upecamo na rasuđivanje, osuđivanje, na sve i svašta, i jednostavno, što kažem, blagodati izađe iz nas. E, zato su druga vremena danas, zato i mi moramo da menjamo taktiku. Ćemo menjati taktiku stalno, svaki dan. Znači, ako mi ostajemo na istoj taktici od 3000 godina, lako će nas poraziti. Moramo taktiku da menjamo, a ne dogmu, ne veru, ne svete oče, ne pravoslavlje. Pravoslavlje je uvek isto. Dogma koju poštujemo uvek isto, svete oce, moramo da poštujemo. Njihove sabore. Ali možemo da menjamo taktiku. Tako su rekli svetitelji u prvim vekovima, kad su ih pitali, a šta će činiti oni posle nas? Pa kaže, neće moći da čine to što vi činite. A oni posle njih, pa oni će još manje činiti. A oni posle njih, kaže, oni će još manje moći. A kaže, na kraju, u poslednje vremena, kako će, šta će ljudi činiti? Kaže, pa neće moći činiti skoro nikakve, kaže, podvige. Vrlo malo će biti podvige, ali će podvige biti da se brane od zla i spašavat će se češće i pričešće. Znači, to su rekli sveti oci u prvim vekovima, oni koji su bili prozorljivi, koji su zaista bili sveti Nil, Mirotočevi, Svetogorac, iz koga je Mirotočilo kao jedan potok i išlo u more, što kaže. Takav jedan svetitelj je to izrekao. E sad imamo, što kaže, sveštenike koji misle da su oni vlasnici svetog pričešća, a onda kaže, ne daju. Kaže, kod mene je tako, ili kaže, nije to supa i nije to kačamak, i obje čoveka od pričešća. Sveti Makarije Korinski, jedan veliki svetitelj, je rekao, ako se čovek pripremi za svetu tajnu pričešća i nije u smrtnim gresima i sveštenik ga odbije i neće da ga pričesti, taj sveštenik će biti suđen kao ubica. Pa možemo se igramo. Znači, isto je tako, nije dobro pričešćivati se na svoju ruku. Znači, kad su pitali patrijarha, možda pročešće Pavla, kako da se pričešćuju, da li je bolje češće, da li je bolje ređe, on je odgovorio, dobro je što češće, ali ne bez pripreme, ne bez blagoslova i ne bez rasuđivanja. Znači, treba negde da se ogledamo, a to je onda ili naš parohijski sveštenik, ili duhovnik koji će da prati vaše duše i vaš razvoj, pa će se onda naći dobar ritam koji vam odgovara i vaše duše. Ako je prečesto, a nismo spremni, opet će biti iskušenje. Ako je preretko, opet će biti iskušenje. Znači, treba da se nađe jedna mera. Nijedan svetitelj se nije usudio da da generalno pravilo kako da se prečešćuje. I Sveti Sava u svojoj krnči, u svom zakonu pravilu, rekao, najbolje 7 dana da se posti, ko može. Ako ne može, nek posti 5. Ako ne može 5, neka posti 3. A neko, ako ne može 3, neka posti 2. Dakle, ako ne može 2, bar 1. Eto Sveti Sava, znači jedan najstrožijih svetitelja prema samome sebi, koji po 3 dana se zakopava u zemlju.
bez hrane i bez vode. I tako se izborio sa svojim strastima u mladim godinama. Tako je Sveti Sava napisao. Nije napisao mora 7 dana na vodi i tako da. Znači, zato treba danas tako da živimo, da možemo da se pričešćemo, jer da živeti to znači živeti u zakonu, možemo ne upadati ni u kakve smrtne grehe i tako dalje. Čuvati se strašno od bluda i od svih ostalih, od srebroljublja, od gordosti, od samoljublja, od stomaka ugađanja i tako dalje. Živeti onako kako nas Gospod uči. I onda smo uvek spremni. U crkvu ne treba doći ujutru posle doručka. To je potpuno besmisleno. Nekada se ni nafora nije davala, ono ko je popio kafu. Danas su kriterijumi popadali, pa se sve i svašta što kaže dešava. Nije ni to dobro. Vidite, što kaže, Grci su promenili kalendar na početku veka, pa su posle toga skinuli anatemu sa katolika. Pa su sad priznali, ukrajinsku crkvu, raskolničku, koja nema nikakve osnove da bude crkva. I šta se desilo? Desilo se to da se niko nije pričestio u Grčkoj na Vaskrs. Niko od civila se nije pričestio. Samo ti pojci i to što je, samo sveštenici i tako nešto. Umesto 7 miliona ili 6 miliona ili 5 miliona ili 3 miliona koliko se pričešćuju, pričešćuju se možda par hiljada. A tako i mi, ako ne budemo čuvali našu, ako ne budemo čuvali našu veru, ako ne budemo poštovali onako kako su nam predali sveti oci, kako je Gospod predao apostolima, i mi ćemo ostati isto tako, ima nas zatvore još više. Turci su poštovali našu veru. Kad su bile epidemije, oni su dolazili i molili naše vladike i sveštenike da služe liturgije, da naprave litije, da dođe ceo grad, pa su i oni došli. Eto, to je primjer iz Prizrena sa početka veka, kada je vladala kolera, ubijala svaki dan po 30 ljudi. Turci su došli i zamolili, ne da se zatvori crkva i da se svi razbeže od kolera, nego da se osluži liturgija i da se napravi litija. I u toj litiji su poslednji poumirali nekolicina i posle toga više niko nije umro. Naši manastiri su bili, da kažem, mesta gde se sklanili, kad god je bila kuga, neka velika zaraza, tu su se ljudi sklanili, tu su zvonila zvona, tu se molili i tako dalje, tu su ljudi preživljavali. A danas vidimo, sve može, može Lidl, može da se ide u kupovine i tako dalje, a u park ne može, ne može u crkvu, crkva je opasna, opasno je pričešće. Znate, to su, znači, nezdabošti, e to je ono što kaže otac Pajsije, kaže, ako čovjek nema Boga, pitanje je šta je to? Čovjek postaje veća životinja od svih životinja, postaje daleko veći satana od samog satana, jer satana nema maštu. Znači, satana voli zlo, svako zlo je njemu dobro kad uradi, a čovjek kad se uključi u zlo, on ima maštu. I onda dolazimo do Jasenovca i do ubijanja dece i do ovog svega satanizma koji danas vlada po svetu. E, to je to, to je čovjek bez Boga. Znači, Zapad je ostao bez Boga pre 1000 godina. Zato je na Zapadu i procvetao satanizam. Zato mi na Zapadu nemamo šta da tražimo. Hoćemo da odemo tamo, da mi počnemo da smrdimo istim tim smradom koji smrdi Zapad, a smrdi na ubijenu decu. A i mi smo s tome prihvalili tako što smo djecu kroz abortus ubijali. Isto je to, žrtva satana. Dete je život prvog dana, znači prvog, od časa začeća dete ima dušu, telo i ličnost. I to niko po Božjem zakonu ne sme da tira. Ne sme s tim da se igra, ne sme od toga da pravi ni vakcine. Ništa, to je sve skrnavljenje, znači, i protiv Boga. I zato će stradati svi koji se time bave, koji to nameću.
To su sve zakoni protiv Boga. Pa izgleda je Bog odlučio da očisti malo zemlju sada i da se, što bih da da neko vreme ukrepljenja za one koji hoće stvarno sa njim. Zato se ne bojte, kaže, zato Gospodin kaže, ne boj se malo stado, jer je Otac moj odlučio da vam da carstvo. Evo, nisu se Mavra, i Timotej i Mavra se nisu bojali. Oni su, ja mislim, raspeti na krst, umrli jedno prema drugome. I jedno su drugo tešili do kraja, dok su imali snage i života. Nisu se bojali smrti. Zato ih Grci slave kao zaštitnike braka. Sveti Teodosije, Kijevo Pečarski i Sveti Antonije. Antonije je bio na Svetoj Gori, u manastiru Esfigmenu. I odatle je posle otišao i dobio zadatak da u Rusiji uspostavi jako monaštvo i našo Teodosije. Njih dvojica su osnovali na tu. Apostol Andrej u Kijevu zamro krst i rekao da će biti veliki duhovni centar. I Kijev je bio prva i prestolnica i prva patrijaršija ruska. Ne postoji nikakva Ukrajina. Ukrajina, to je krajina. Znači, to su Srbi iz krajine. To su Rusi iz krajine. Pa su napravili Ukrajinu, pa su, što kaže, preko katoličanstva i preko jezuita, ih vrbuju već stotinama godina da se odvoje od Rusi da postanu neprijatelji. Zašto? Pa zato što se Zapad plaši Ujedinjenih Slovena. Jer smo mi taka sila koja se niko ne može opirati. Nije Tesla bio Amerikanac i Engles, niti Pupin, niti mnogi drugi. Njihove sve važne stvari rade ili Srbi, ili Rusi, ili Indijci. To na zapadu. Znači, ovi ostali ne mogu da prismrde. Toga se oni boje, pa nas onda dele. 1000 godina nas dele da bi mi jedni na druge skakali i da oni ne moraju da prljaju ruke. Pa su nam bacili abortus isto zato. Da se sami pobijemo, da nestanemo se. Jer to je cilj Zapada, da Srbije nema. Zapad se trudi već 1000 godina iz petnih žila od katoličanstva, a i pre toga da nas nema. I šta ćemo mi tamo? Tražimo tamo nekakvu pomoć ili zašto? Nema toga ništa. A to treba da se vratimo svojim tradicijama, da se vratimo Bogu, pa će nam Bog dati onda i prosvećene ljude, i domaćine, i sve što nam je potrebno. Kako je sam Gospod rekao, tražite carstva nebeskog i pravde njegove, a sve ostalo će vam se dodati. I da prestanemo da optužujemo svi jedni druge. Lepo rekao vladika Nikolaj, kad bi svako od nas skočio i rekao, Srbija je loša jer sam ja loš, Srbija bi se odmah popravila. Znači, u roku od mesec dana to bi cvetalo sve. Ali mi ne vidimo sebe, nego svako vidi loš nam je Vučić i Mučić i ovaj i onaj, samo mi nismo. Evo, toga nema ništa. Naše se onda molitve međusobno optužuju. I zato Gospod neće onda da smo ga. Moramo da se, što kaže, svako neka sebe malo popravi, pa ćemo se onda svi zajedno popraviti.